A ja ću prije nego im poželim dobro jutro kazati da mi u fokusu imamo humanitarno veče druženja i meditacije u organizaciji Fondacije Ane i Vlade Divac i Fondacije Mohandži. Ja ću sada da predstavim moje goste. Vlade Divac, dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Ana Divac, dobro jutro i vama. Dobro jutro. Napravi, htjela sam prvo Anu, ali nekako se okrenuo. Ja obično to ne radim na taj način, ali tako je krenulo. Ne smetam, ja se baš. Hvala vam što ste jutro s naši gosti i kakav je boravak u Crnoj Gori? Često dolazite? Pa prelepo, kao kući, ja stvarno kažem, nigde mi srce ne zaigra, nigde gde god idem u svetu, kao kad vidim ovaj kameni krš tamo kod mene, oko Nikšića, dakle su moji poreklom iz Banjana, a sada boravimo na Lušticama i ovo humanitarno veče, pored naše fondacije, Mohandži fondacije, organizujemo zajedno sa Luštica Bay. Da, evo malo čas smo dok smo razgovarali, nisam ni znala da imate te nikšiške korene, pa smo razgovarali. Da. Večeras, odnosno u srijedu veče, humanitarno veče za žene bara. Crnogorcima i svima nama odavde poznato je šta sve te žene rade i koliko su dale sebe da pomognu mnogima. Vi to već 14 godina radite za one koji žive u Srbiji i van granica, evo sad ste došli i kod nas. Pa Ana je razgovarala sa ženama bara i to podelila sa mnom, stvarno mi smo presrećni da takvi ljudi postoje i ovo je prilika da ih podržimo, ohrabrimo, pomognemo im da ljudi saznaju više o njima i to veče će biti veče druženja, ali pre svega da pomognemo tim predivnim ljudima da istraju u svojim namerama, da pomognu drugima. Da. Kako ste stupili u kontakt sa ženama bara? Ste vidjeli šta one sve rade? Pa mi smo radili projekte na nivou regiona, naša fondacija i pre toga. Pre dve godine smo zajedno sa Luštica Bay i sa Mohandžom fondacijom napravili veče i to veče smo skupili novac koji smo dali Budi human za lečenje dece, koji isto je jedna prelepa organizacija iz Podgorice, a onda su nam rekli za žene bara i moram da kažem, juče sam se čula sa njima, ulaznica za 7. jul u 19:30 Almara Beach, program znači traje od 19:30 do 11:00, je 50 evra i one su rekli da će sve da dođu i da će sve da uplate. Znači, za svoju organizaciju, to jest za ljude koje hrane. Da. Znači, one su najsvetliji primer kako ne treba da čekamo da bi pomogli drugima, da je najvažnije da imamo razumevanje za ljude oko nas i da imamo dobro srce, a posle toga se nađu i sredstva i sve ostalo. One dnevno hrane 100 dece i 150 odraslih. Samo u svom gradu, znači 250 ljudi je svaki dan gladno i mislim da je nekako treba da se svi pokrenemo da niko ne treba da bude gladan oko nas. Jer u našoj tradiciji nikad niko nije bio gladan. I kad su bila mnogo gore vremena nego što su danas. Tako je, zato kažem i ovi gestovi za njih treba da se čuje, da se priča i da na taj način pospješimo i sve one druge koji mogu da pomognu da to urade. Oko 14 godina vaša pomažete, da kažem, drugima. Vas bih pitala, možete li da uporedite taj osjećaj kada napravite neko dobro djelo, kao što će ovo biti sad, sa osjećajem nekih velikih pobjeda ili važnih koševa? Pa nema lepšeg i boljeg osjećaja nego kada to što mi radimo zadnjih, ne samo 14 godina, to smo radili i pre, ali konkretno zadnjih 14 godina na ovim prostorima, kada vidite rezultate svega toga, onda ne samo što ste ponosni, nego što vam je srce puno tih emocija, da vidite da ste ljudima, imamo par lepih priča gde su ljudi koji smo pomogli došli kasnije da nam se zahvale i na neki način učestvuju u svem ovome što radimo. I to je poenta, da se udružujemo, da kao što ona reče, ne treba čekamo da će nam neko drugi pomoći, nego svi mi možemo da se udružimo i da pomognemo sami sebi. Tako je. Kako funkcioniše organizacija? Fondacija u smislu, pa mi radimo razne projekte, počeli smo sa pomoć izbjeglicama u Srbiji, kada smo se vratili u Srbiji, fondacija, mi radimo 30 godina humanitarni rad od početka rata ovde,
a onda smo se proširili i sada radimo razne projekte gde pomažemo i stipendiramo mlade, samohranim roditeljima, poljoprivredu, kroz našu fondaciju na razne načine, 3000 ljudi se zaposlilo i obezbedilo sebi egzistenciju i posao, što je cela poenta da čovjek može sam da se osloni na sebe. Dakle, stvarno radimo razne projekte i radimo projekte na nivou regiona i to nam je sve veći cilj u budućnosti, da povezujemo region kroz ono dobro, da se ne delimo jer svuda ima dobrih ljudi i to je ono što bukvalno svuda u svetu su dobri na isti način i mislim da je nekako vreme da to povežemo i da to izađe u prvi plan. Da se ne delimo više. Valjalo bi da to svi čuju tu poruku. Niste mi odgovorili vezano za kad uradite dobro dijelo i kad je to neka bila dobra utakmica oko osjećaja. Pa, nažalost, nisam sročio kako treba. U stvari, hoću da kažem da kad dobijete utakmicu, to je samo, eto, ovako kažem, zadovoljstvo onoga što ste radili fizički i pripremama i treninzima. Sa igračima i to su lepi trenuci, ali uraditi neko dobro delo, to vam je za večnost i prenošenje sa generacije na generaciju i kažem, mi smo tu da inspirišemo ljude, da se udružujemo i da budemo jedan veliki tim, ne samo ono na terenu, nego uopšte. Jel se odazovu vaše neke bivše sportske kolege da pomognu kad organizujete humanitarne večeri? Koliko su spremni da... Pa evo, reću, tada, kada smo se vratili u Srbiju 2007. godine, 2006. tako nešto, vreme brzo prolazi, a čak iz Amerike i cele Evrope su došli u Beograd upravo da podrže taj prvi naš korak kad smo krenuli da pomožemo raseljena i izbjegla lica u Srbiji. To je stvarno, nije malo kad neko preko Atlantika krene na put da bi pomogao jednu organizaciju. Ali kako je interesantno, moram da kažem, imali smo prijatelji iz Afganistana, Los Angeles, i oni su se uvek odazivali bilo kojim humanitarnim akcijama koje smo pravili, tada je bio rat kod nas, a onda smo došli u situaciju da smo pomagali imigrante i baš smo pomagali ljudi iz Afganistana. Tako da to ima, sve se vrati. Pa je sad bio u Americi Black Lives Matter i baš nam je bila čast da učestvujemo u tome i da svim našim prijateljima koji su Afroamerikanci podržimo ih u njihovoj borbi i u našoj borbi za jednakost među ljudima, a oni su nama pomagali za izbjeglice i za prava ljudi raseljenih lica. Da, mnogo se sad stvarno piše o vašem humanitarnom radu, o radu fondacije, ali naravno i o sportskim uspjesima i svemu onome što ste postigli. Koliko pratite, koliko pratite košarku ovdje, evo, za naš region, da kažem, da se ne fokusiram samo na Srbiju? Pa, nažalost, vrlo malo. I zbog profesionalnih obaveza i fizički, mi smo u Americi, tako da vrlo malo. Znam što se dešava, ali ne znam detalje. Više sam skoncentrisan na NBA, tako da u zadnjih ovih 6 godina sam bio prisutan tamo. Da. Evo sad se, na primjer, dosta pišu srpski mediji, nije se plasirala Srbija na olimpijske igre, košarkaška reprezentacija, jesu žene, i to sam malo čas spomenula, njima svaka čast. Kako to komentarišete? Pa dobro, to je sport, nekad se dobija, nekad se gubi, ovog trenutka nisu uspeli, što ne mora da znači da u budućnosti to neće biti, što je najvažnije, da i u porazima ima nečega dobrog ako se nauče pouke. Tako da se nadam da će i to biti. Da, ali mi smo narod koji nekako veliča kad, mislim, na sve, na cijeli region, to je to. Kad se napravi neki uspjeh i svi su tu s tebe, čim ne uradiš nešto što ne odgovara, onda nisi dobar. Tako je bio slučaj sa ovim srpskim košarkašem Jokićem. Da. Nekoliko dana je bio u centru, onda nakon toga kad je saopštio svoju odluku da ne može igrati, onda nije bio baš omiljen. Pa to je sastavni deo... Navikli ste se na to, da? Velikih, ne samo sportista, nego javnih ličnosti, podložni su kritikama, tako da je to normalno. A ono što treba, recimo, Nikolu da mu pomogne u svemu tome je da bude sve jači, baš iz tih razloga. Koga očekujete da u srijedu veče dođe i evo, kako biste pozvali sve ljude koji mogu da... Evo, ja stvarno koristim priliku, jeste izuzetno je veče iz više razloga.
što pomažemo ljudima, što imamo čast da ugostimo Mohandžija koji je svetski priznati humanitarac i koji pomaže ljudima kroz transformaciju kako da sebe upoznaju i kako da postanu svoj najbolji i najveći potencijal, što i mi radimo na svoj način, zato smo se i udružili jer delimo iste vrednosti. Opet da ponovim, 7. jula, Almara Beach, u 7:30 bit će svesno plesanje uz muziku, a posle će da bude razgovor sa njim. Onaj ko ne može da dođe, pozivam kompanije da se pridruže ako mogu da pomognu, a sve druge ljude da se prijave što pre, jer je i broj mesta je ograničeno, već imamo dosta prijava. Eto, sve to za divne žene bara. Koliko ostajete još kod nas? Dok nam je lepo vreme ovde. Jel da? Znači, tu ste. Da. Hoćete posetiti još neke gradove? Možda sjever? Pa imamo dosta prijatelja po celoj Crnoj Gori, tako da je ovo idealna prilika da se družimo i da ih posetimo. Ono, ja bih isto dodao, jer je važno reći da sva taj prihod koji bude od te večeri 100% ide ženama bara. Hvala vam mnogo što ste bili naši gosti jutros i mi još jednom pozivamo sve one koji mogu i društveno odgovorne kompanije i pojedince da pomognu žene bara i ovu divnu humanitarnu akciju. Hvala. Hvala vam što ste bili gosti jutarnjeg programa TV Vijesti.